I ćao svima ljudi, moj ime je Sony, dobrodošli u novi video na Hildato kanalu i danas, kao što vidite u naslovu, hoću da pričamo o jednoj jako zanimljivoj temi koju želim da podelim sa vama i generalno želim da pokrenem malo temu da se priča o tome, to jest o putovanjima. Znači, smatram da na kanalu Hildu zato gde se bavimo temama mladih i temama koje treba da zanimaju mlade, moramo da spomenemo putovanja mladih, kako da mladi putuju, gde mladi da putuju, kako je to kada mladi putuju i tako dalje. Tako da ja koji sam se pre dan dva vratio iz Turske i već za nedelju dana hoću da odem negde drugde, mislim da mogu da vam malo pričam o tome iz mog ugla, makar da podelim s vama neke stvari koje sam pronašao na netu, a i neko lično iskustvo i da na kraju zaključimo kako i gde i na koji način može se putuje. Da ne bih mnogo išao uokolo i pričao razne stvari, podelio sam ovaj video u 5 načina kako putovati. Tako da krenut ćemo odmah sa prvim načinom, a to je solo putovanje. Ako ste vi oni tip osobe koji je u fazonu niko ne želi da putuje sam, ja ne mogu da idem sama u kafić, ja ne mogu da idem sam u bioskop da gledam neki film, verujte mi, mnoge stvari vrlo verovatno propuštate. Čovek je društveno biće i potpuno je prirodno za čoveka da komunicira sa ljudima bilo gde da se nalazi. Pa čak i ako je sam okružen drugim ljudima, kapirate, komunicirat će sa nekim, neće biti sam. Evo, pronašao sam intervju s jednim čovekom koji voli solo putovanja i samo putuje sam i njegov odgovor na pitanje zašto uvek putuje sam i da li je to zato što nema prijatelje, razlog je naravno bio samo znatiželja i želja da otkrije da li će se lepo provesti i upoznati nove prijatelje. Ponekada su putovanja sa grupom zamorna. Neko bi želeo u muzej, neko bi želeo u pub, neko bi želeo da šeta, a vi biste, na primjer, želeli da odete da gledate reku u tom gradu. I šta onda? Šta, da odeš u muzej i kroz prozor gledaš reku ili odeš na piće na toj istoj reci i onda nekako se napravi dogovor. Može se napraviti dogovor, ali zašto terati sebe da moraš da praviš dogovore sa drugim ljudima kad možeš sam da se organizuješ? Tome organizacija valjda i služi. Zamislite da sami organizujete svoje vreme i destinacije koje ćete posjetiti. Da li vam solo putovanja zaista toliko loše zvuče? Drugi način je work and travel. Verovatno ste čuli, ako ste malo stariji, o work and travelu, čak verovatno možda i znate neke osobe koje su imali iskustva sa work and travelom, tako da možda ste već i čuli neke od prednosti work and travela kojih zaista ima mnogo. Ne mora da znači da svako putovanje mora da bude odmor za vas. Work and travel je način da putujete i zapravo radite nešto dok ste tamo i čak i zaradite neki novac za sebe, dok uz to što radite, učite novu kulturu, družite se sa novim ljudima, posjećujete nova mesta u novom gradu u kojem nikad tada niste bili i tako dalje. Work and travel nekako spoj korisnih stvari plus tih nekih doživljaja sa putovanja i slično. Jako zanimljiv spoj zapravo. I takođe, ništa ne spaja ljude dobro kao zajednička muka. Tako da ako zajedno radite sa nekim ljudima koje ste tek upoznali i zajedno izađete iz nekih zajedničkih problema koje imate na tom poslu, siguran sam da će to prijateljstvo biti jedno bogatstvo koje ništa ne može da zameni. Treći način za putovanje jeste kampovanje. Šatori, roštilj, logorska vatra i gitara su sve sinonimi za kampovanje. Oni malo više fancy ljudi bi rekli, a to su samo bube, gmizavci, hladnoća, prljavština, dok se ljubitelji prirode apsolutno ne slažu sa tim. Kampovanje je pod 1 vrlo jeftin vid smeštaja, a pod 2 direktan kontakt sa prirodom, tako da nekako win-win kombinacija. Takođe postoje i organizovani kampovi, što vam je super prilika da upoznate neke drugi ljude koji takođe vole prirodu, logorsku vatru, šatore i tako dalje i da se nekako spojite sa ljudima koje imaju slično interesovanje kao i vi, a i takođe da okusite taj kamperski način života koji mnogi ljudi izbegavaju zato što jednostavno nikada nisu probali. Probajte pa onda komentarišite. Četvrti način je putovanje sa grupom prijatelja. Najbolje vreme za putovanje sa prijateljima je baš u trenutku kada ste mladi. Jer već kada malo ostarite i krenete da imate svoje obaveze, vaši prijatelji krenu da imaju svoje poslovne obaveze i slično, jako je teško da se cela vaša grupa prijatelja jednostavno sastane u jednom trenutku i svi odete u isto vreme na odmor, tako da kada ste mladi, kada
nemate zapravo toliko obaveza i imate vremena da se svi zajedno uhvatite u jednom periodu i odete na odmor, iskoristite tu priliku na vreme. Mali savjet, bar po mom iskustvu, je da kada odem sa puno prijatelja na neki odmor, na nekih 5 do 10 dana, obično se jako umorim, jer nekako druženje sa dobrim prijateljima svaki dan, po ceo dan i celu noć ume da vas izmori, jer nikada ne odmarate, jer zašto odmarati kada ste u krugu vaših prijatelja, tako da pripremite se na nekih 2, 3 do 5 dana odmora nakon tog odmora sa vašim prijateljima, jer će jednostavno trebati psihički odmor i neko vreme da provedete sami, nedostajat će vam to. I peti način je putovanje sa voljenom osobom. Siguran sam da neki od vas imaju tu voljenu osobu za kojom bi možda volili da otputuju negde i možda svako putovanje koje god da sam pomenuo nekako vam nema baš smisla jer ne možete da zamislite vašu voljenu osobu pored sebe. Zato postoji specijalna kategorija putovanje sa voljenom osobom. Biće lepo, biće romantično, to vam je savršena prilika da se upoznate čak i malo više sa osobom koliko god da se poznajete. Ako niste putovali do sada zajedno, niste već imali te neke zajedničke prepreke, kao na primjer neko od vas je nešto zaboravio da ponese, šta ćete raditi, gdje ćete to nabaviti, kako ćete to kupiti, hoćete da odete negde, niko od vas nikada tamo ranije nije bio, kako ćete se snaći za prevoz, da li ćete otići tamo peške, da li ćete se izgubiti, ako se izgubite, kako ćete rešiti taj problem i tako dalje. Imate neke situacije na putovanju koje nikada pre u vašem gradu gde živite niste mogli da okusite. I to je jako dobra stvar za dodatno upoznavanje sa vašom voljenom osobom ako planirate da kasnije napredujete sa vašom vezom u nešto ozbiljnije i tako dalje. Putovanje će pomoći sigurno. Kažu da je svako putovanje uspešno ako imate šta da vidite, pojedete ili ako vam se na putovanju neko se vidi. Tako da idealno putovanje po meni je da povedete tu neku osobu koja vam se sviđa i pojedete nešto lepo na nekom mestu koje ste oduvek zajedno želeli da posjetite. Moj predlog, Pariz. Za kraj ovog klipa ostavio sam vam jedan mali intervju koji sam odradio sa mojim prijateljem iz Turske, kod koga sam bio zapravo u smeštaju u apartmanima u Istanbulu. On izdaje apartmane turistima koji žele da putuju, da upoznaju onako svet i slično. Tako da postavio sam mu par pitanja vezana za putovanja mladih, da li on voli da putuje, kako je to biti u Istanbulu. What do you think tourists that go to Istanbul should see in Istanbul? If you like to visit the museum, for example, you can visit the Topkapı Museum, Basilica Cistern, and you can visit the mosque first. You have to see the mosque in Turkey, for example, Sultanahmet Mosque, Hagia Sophia Mosque, and first one, I think, Çamlıca Mosque. And then if you like the, for example, if you want to see the old town, for example, you can visit around here, so Sultanahmet and Balat. Why do you think it's important for young people to travel? If you will travel, you can learn too much things. I'm thinking like this. Yep. It's important for me. For example, I want to travel to Barcelona, for example, Madrid, Italy, Thailand, Bali. Yeah, Bosnia, maybe Bosnia. To je to što tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno lajkujte ovaj video i subscribe se na kanal Hilo zato ako želite da slušate o temama koje se tiču mladih. Pošto ima ih već mnogo na kanalu, a bit će ih i još. Uživajte u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!